Telepres, nastavljamo razgovorom sa gospodinom Dragoslavom Pavlovićem iz Privrednog društva Jugoistok. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našao. Stigla su nova upozorenja iz Jugoistoka vezano za naplatu struje i vezano za isključenje sa mreže neplatiša. Da budemo tačni, da budemo precizni, u stvari to su upozorenja koje izdaje EPS snabdevanje. Jugoistok radi za EPS snabdevanje posao obustave isporuke električne energije. A u skladu sa zakonom o energetici i u skladu sa zakonom o zaštiti potrošača, upozorenja koja su izdata prethodnog meseca se sada stižu na realizaciju. Naime, svako ko nije platio iznos po upozorenju može očekivati da dođe i do obustave isporuke električne energije. Sredinom prethodnog meseca izdata su upozorenja za virmance, a to je kompletna privreda za sve one koji nisu platili oktobarski račun. Naknadno, desetak dana posle toga, su izdata upozorenja i za domaćinstva. Prošlo je mesec dana, od sredine decembra, tako da sada za sve one koji nisu iz privrede platili iznos po upozorenju koji su dobili od oktobra, mogu očekivati da dođe do obustave isporuke električne energije. Za koji dan, to mogu očekivati i domaćinstva i iz tog razloga, evo, pravo je vreme da upozorimo na to i da kažemo građanima da ovi iznosi po upozorenju moraju da se plate jer upozorenja ističu za par dana. Samo da vas tu prekinem, evo, pomenuli ste privredu, da li imate podatak koji je to procenat? Da li će to dobar deo te privrede biti isključen sa mreže? Znamo da je za građane se govorilo o hiljadama domaćinstva. Oko 3.500 kupaca električne energije iz privrede je dobilo upozorenja tokom prethodnog meseca, a sada je stiglo oko 2.500 naloga za obustavu isporuke električne energije, tako da, eto, 1.000 njih je platilo po upozorenju. Nadam se da će sada da plati ostatak kako ne bi došlo do obustave isporuke. Koji je rok? Da li su to prvi dan i naredne nedelje? Mi radimo redom prema nalozima kako izlaze. Rok je već istekao, već da, se štampaju nalozi za obustavu isporuke električne energije, tako da što pre može da se plati, neka se plati. Što se tiče domaćinstava, tok sredinom decembra je izašlo oko 40.000 naloga, odnosno upozorenja za domaćinstvo. Gledamo čitavu teritoriju jugoistoka od Preševa do Kladova, to je negde 600.000 korisnika distributivnog sistema. Tako da to znači 7-8% njih je dobilo upozorenja, nije platilo, a ja se nadam da će veći procenat od tih 7-8% da plati po upozorenju kako ne bi veliki broj naloga za obustavo naravno izašao na naplatu. Nije loše reći da je sada taj neki iznos koji se toleriše, da tako kažem, 5.000 dinara. Da... Tako je. Po nalogu EPS snabdevanja svakog meseca dobijamo od EPS snabdevanja donju granicu, donji kriterijum i to jeste 5.000 dinara. Podsjetimo još jedaret. Radi se o oktobarskim računima, o oktobarskim iznosima. Već možemo reći da je prošlo 3 meseca od oktobra, pravo je vreme da se plati, slažete se. Ko ima novca, pravo je vreme da se plati. Govorimo o jednoj akciji takođe Jugoistoka, to je krađa struje, neovlašćeno korišćenje struje. Kakvi su te rezultati bili i u prošloj godini i šta može zapravo da se očekuje u ovoj godini? Jugoistok je na veoma značajnom i velikom putu smanjenja krađe električne energije na teritoriji cele jugoistočne Srbije. Mi smo prethodne godine uštedeli 5 miliona eura u novcu Elektroprivredi Srbije, pa samim tim i Republici Srbiji, time što smo smanjili krađu električne energije kod onih, naravno, građana i kod privrede koji su krali struju. To je negde oko 2,5% poboljšanja parametara i 2,5% deluje ovako malo, ali u odnosu na kompletnu količinu električne energije to je ipak veliki iznos. I moram tu samo, 2,5% od krađe struje ste pronašli. Jel to znači... 2,5% smo smanjili krađu u odnosu na neke prethodne godine. Aha, jeste vi zadovoljni tim podatkom? Kako? Izuzetno zadovoljni, zato što je to bilo mnogo, mnogo manje prethodnih godina. Ove godine je to veliki, veliki pomak i kažem, eto, 5 miliona evra uštede za državnu kasu. Šta učiniti da tih 2,5% bude 25%?
Biće sasvim sigurno jer akcija se tek zahuktava iz godine u godinu. Ne prođe dan da ne pronađemo bar po nekog većeg kraljevca električne energije. Naravno, u svemu tome nam zdušno pomaže i MUP Republike Srbije. Oni su zaista vrlo ažurni kada je potrebno da se reaguje i na licu mesta reaguje protiv nekog ko krade električnu energiju. Izlaze nam u susret i to je dobro jer to je faktički najveća državna krađa koja postoji sad trenutno u Srbiji. To je krađa električne energije. A kako sudstvo reaguje i kakve kazne mogu da očekuju oni koji se bave krađom svoje? Sa sudstvom smo imali uvek saradnju. Ja bih samo apelovao da ta saradnja bude još ažurnije i još bolja. Recimo, evo sad se pre neki dan pojavilo to da je došla recimo privremena mera priključenja za nešto što je bila krađa električne energije. Što ne bi smjelo da se događa. Samo zajednički, ako nastupimo u rešavanju tih državnih poslova, a to je generalno smanjenje krađe struje na teritoriji Republike Srbije, i ako budemo sinhronizovani u tome da oni donose prava rešenja na ono što jeste krađa i utvrđeno da je krađa, ovo mi možemo da zaista realno smanjimo krađu. Je li bilo takvih slučajeva i ranije da neko krade struju, da ga vi isključite, a da sud naloži da bude priključen na mrežu? Toga nije bilo na teritoriji Niške elektrodistribucije. Ovo je recimo prvi put da se tako nešto dogodilo. Nadam se da se neće događati, jer na osnovu zapisnika koje mi imamo sa terena jasno se vidi da jeste postojala krađa električne energije, a dati privremenu meru za krađu, to nije u redu. I ono što sve interesuje do kraja zime, šta možemo reći o elektrosistemu? Dobro su izdržani ovi dani Nove godine, Božića. Nije bilo nekih većih isključenja na području jugoistoka. Da, Niš je i tokom decembra, kad je onaj hladni talas pogodio istočnu Srbiju, sam Niš je bio uredan sa snabdevanjem. Tako je bilo i za novogodišnje praznike, tako je bilo i za Božić. A Sveti Nikola, Nova godina i Božić su tri udarna dana što se tiče opterećenja. Kad je tako prošlo u to vreme, nadamo se da neće biti veći problema, jer više nema tih udarnih dana kada svi nešto spremaju. Sem ako naravno ne naiđe neki ekstremno hladan talas, pa onda ljudi dogrevaju svoje domaćinstva električnom energijom. Sistem je veoma stabilan, struje ima dovoljno na teritoriji čitave Republike Srbije, pouzdanost napajanja je dobra i nadam se da će tako i ostati.